epizodu vlogu. A što vidite, sad mogu pričati, namještio sam sad na mobilnom podršku, sam mogu pričati. Moja prva epizoda na mom kanalu priča. Danas ću igrati The Wolves. Neki server nije pun. Tek sam skinuo na Wolves. Tako da sam igrao sa neko vreme. Igrao sam 70 neki level, sad sam na neki level. Igrao sam igrao ništa, to je tek posle. Malo laguje, malo više. Nadam se. Imamo nekog lika da ubijemo svom bombu, da ga raspuknemo. Da ćemo ovog lika da pojedemo, a ne. To je malo. Sad ću potrebno ovog nekog lika. Ćemo to pojesti danas. Bot sam ovaj igra. Možete da vidite. Moguće ubiti. Ne, za malo. Malo nam falo, nemamo ni skin. Moramo biti skin. Moram se registrovati. Znači ja sam se ovdje na rak, nisam nikad rekao. Živim u Burgosu. Za Brovca sam. A uskoro ćemo igrati Minecraft, tako da Boga. Ne znam kako da se registrujem na Minecraftu da igramo Hunger Games, ako vi znate napišite u chatu. Da izlazit će neke reklame dosadne. Zato što igram Wi-Fi. Sad ovo me lici je. Sad je kad ovo hvala. Ne smije. Ova epizoda neće biti dugačka. Samo da se najavim. Sad će nam da pojede neki od njih. Sve. Bomba može. Samo da se spinam ga. Sad idem reći lijepo. A ne, samo šestka. Na sve pojel. Sljedeće po mene nije. Onda ih je sve pojel. Prvi je neki šio. Na 13.000 ih. Ovo je baš mi heavy. Hajde izaberemo skin. Vi recite koji mislite da bi trebali da nas skin. Svašta ćemo. Staviti skin. Ovo nije dobar. Vratiti ovako. Vratiti ga možeš 3 puta. Sada neće biti dugačka reakcija. On se sviđa skin.
ovdje su jako dobri likovi. Imat ćemo kad zajedno ovako igramo, ako vi hoćete. Možda u budućnosti budem s njima sa facecamom. Ne znam. To moram da naučim da igram. Evo ga. Sad smo narasli baš. Ovo moramo pojesti skoro do kraja. Nije jako dobar. Ovaj lik je nema ovite. Sada ćemo ga. Sad imamo onog tamo lika. On je jako dobar. Za nas ako pojedemo, to će da bude ekstra, ali nećemo ga pojesti. To ja vidim. Sad ćemo ovo pojesti. Nisam ga pojesti. On se stvara, ovo je pošteno. Ne, već imam bombu. Nisam skontao. Ovi su neki. A super. To mi je novog lika. Odlično. Ne, sad sam pogrešio. Evo ga narasli smo. Baš veliki. Ovo ne bi tako biti, a ne bi ne čak da skupimo. Moćemo smo ovo da bacimo ako ga pogledamo. Ovdje. Skupljamo se za 3 sekunde. I tamo sljedeći epizodi ću se ja registrovati. Vidite da piše gornjem levom uglu no singing. Tako da to više sljedeći put nećete se. Sad ćemo vam se svoj čas. Daćemo ovom linku nekako. Dobro ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Lajkite, subscribe-ujte. Pa vidimo. Ćao.